Dakle, očekivali smo jednu tešku utakmicu u poslednjem kolu, to je sigurno. Prvo bih hteo da se zahvalim ekipi Zdravlja na fer i korektnu igru i poželim puno sreću u sledećem prvenstvu. Oni imaju dobre planove, dobro su klub, stabilizovali su i mislim da se polako vraćaju na one staze gde su bili tamo kad su igrali prvu ligu, kad su igrali kup i kad su bili jedan stabilan prvoligaš. Što se tiče naše ekipe, znali smo da posle neugodnog poraza u Zrenjaninu biće teško motivisati ekipu i odigrati ovaj derbi. Međutim, mi smo odigrali srcem, najviše zbog ove publike, zbog nas i zbog vas i zbog publike. Ova pirotska publika obožava ovo. Mi volimo košarku, volimo ovaj klub, dali smo sve od sebe i ove sezone.